Dragi bikovi, dobrodošli. Ovo je jedno otvaranje za pun mesec u strelcu. Porukice koje vidim za vas su sledeće. Bikovi, imate veliku mudrost, imate sada tendenciju da sa ovim punim mesecom dođe do neke jasnoće šta je ono što vas, što je vaš okidač. Znači, šta je vaša glavna neka motivaciona snaga, šta je ono što uvek može da vas iziritira i kako da te neke stvari prevaziđete, poboljšate i kako da ih iskoristite konstruktivno i pozitivno, tako da vi sami radite za sebe u suštini, zato što u ovom periodu nekom vi ćete sebe možda malkice i bolje upoznati nego što se poznajete do sada. Ova karta je često i karta dobrog odnosa između nas i našeg višeg ja. Znači, sada se nekako pronalazimo tamo gde je potrebno da budemo. Znači, osjećamo se udobno na tom mestu na kome smo u relacijama koje postoje u našem životu. Također, ovo je i karta koja je jako dobra za dobru saradnju, bilo na poslu, bilo u privatnom životu. Također, i početak neke nove ljubavi može da se dogodi. Ovo je generalno neka opšta energija. Međutim, ono što je dobro, što ćete vi sad bolje spoznati svoje snage i svoje slabosti, jer to ovdje je s ovim punim mesecom prilika da zaista upoznate i te neke, ne bih rekla mane, ali te neke stvari koje uvek mogu kao da vas iziritiraju, da vas poremete. Znači, upoznajete sebe malo bolje nego što ste se znali do sada. I bukvalno sad sa tim saznanjem vi učite sami sebe kako da vaše osobine, vaše snage, pa čak i vaše slabosti rade u vašu najbolju korist. Tako da, eto. Imate veliku sigurnost u ovako odlukama koje su tipa ovo ću da nastavim, ovo ću da investiram energiju, a ovome kraj. Znači, sa kojim projektima, sa kojim relacijama vi nastavljate dalje, a sa kojim ne. Također i komunikacija je jako bitna u ovom periodu, jer će baš dosta nekih reči i vesti dolaziti do vas. Iz vaše onako i neke neposredne blizine, a i iz neke daljine. Kreativnost vaša se budi, znači bolje znate kako da koristite svoje snage, sposobnosti, svoje talente, a također i osobe koje su vam drage i kojima ste vi dragi sad u ovom periodu igraju značajnu ulogu u vašem životu. Imate priliku da okrenete novi list, da započnete nešto novo. Jel ćete pronaći dobrog saradnika nekog ili neka prilika će vam se otvoriti, znači kad ste vi spremni za nešto, znači na bilo kom životnom polju da vi želite da započnete nešto novo, ta prilika će vam se pružiti. Sad, da li je ovo dobar saradnik, romantični partner ili prilika za pokretanje nekog posla, neke aktivnosti, znači zaposlenje, neko zarada neka ili neki projekat koji vam je onako bitan i srcu drag, znači nešto u što vi verujete vrlo i što ste spremni da podržite onako svim srcem. Eto, prilika za to će vam se sad u ovom periodu nekom i ostvariti. Pun mjesec obično traje recimo do 2 nedelje, mada može čak i duže, znači nešto što se sad započne može trajati onako i mjesecima kasnije. Postajete otvoreniji ka o svojoj okolini i pogotovo prema jednoj osobi koja vam je bitna, vi se nekako otvarate u suštini zato što ste zaključili da ta osoba zaslužuje vaše poverenje i zaslužuje da sa njom podelite, ako ne neke tajne, a ono neke vaše planove koji su vam bitni. Prepoznaćete se, znači ovo ne mora da bude sasvim nova osoba, može da bude znači i neko novo prema sa kim odmah osjetite ono da ste kliknuli, da se dobro razumete i da ste ono istih shvatanja povodom neke teme i dobra saradnja dalje sledi. Međutim, nekim bikovima i možda čak većini ovo može biti već neka osoba koja postoji u vašoj okolini, ali zaslužuje vaše poverenje. Sada tu osobu nekako postavljate na neko malo više mesto ili bliže mesto u vašem životu nego što je do sada zauzimala. Imate sreću neku koja vas prati ovako i u vašoj svakodnevnici i kroz vašu kuću neka sreća vam dolazi emocionalno. Ne samo zadovoljstvo, već i ono psihoemotivno, bit ćete nekako budni, budniji, aktivniji. Ovo je onaj osjećaj kad se probudite ujutru pa jedva čekate da započnete nešto, da radite nešto, da se čujete sa nekim, da razmenite mišljenja, reči i slično. Također sada te neke, kažem, stvari koje vas
pa ne bih rekla baš slabosti sasvim, ali znate na šta ste osetljivi. Sada ćete, kažem, sa tom nekom emocionalnom zrelosti, sa tim nekim psihoemotivnim razvojem koji ste ostvarili do sada, bolje, znači, uspevati da se nosite sa tim nekim osobinama za koje, da kažem, objektivno procenjujete da možda nisu i najbolje za vas. Znači, znate, one situacije kad znate da ćete vi reagovati uvek, ne znam, ovako i ovako kad neko, recimo, pomene nešto, neku temu i tako dalje, na koju ste vi posebno osetljivi. Pa sad u ovom periodu ćete umeti da se onako savladate i da... da bolje kontrolišete svoju reakciju na nečije reči, postupke i slično. Jer ne možemo kontrolisati našu okolinu, jel, previše, ali i sebe i svoje reakcije možemo. Tako da nećete, recimo, da dozvolite sebi, ako ste bili, recimo, suviše osjetljiva osoba, pa ono, pogledate tužan film ili čujete neku tužnu vest i onda vam je čitav dan ili par dana on u nekoj minus fazi. Sada, recimo, vi bivate svesni tih stvari, pa sebe malo štitite uopšte od toga kao prvo, a kao drugo i učite da ne reagujete suviše emocionalno ili suviše oštro ili da izbjegavate neke konflikte ili ono, da ne radite u korist vaše ono, sobstvene štete, što se kaže. Partnerski odnosi i odnosi sa bliskim ljudima generalno su u ovom periodu naglašeni i donose vam neki dobitak, dobit. Znači ovdje jedno veliko emocionalno spajanje je izvesno. Ovdje ne vidim da se osoba ono kao zaljubljuje, pa sad dođe neko pa vas šarmira totalno, već ovdje vidim da se vrlo racionalno stvara neka konekcija, tako da može da bude i ljubavna, ali opet može da bude i prijateljska. Zato što ovdje racio negde vlada, što možda i nije klasično, ili je osoba nešto što inače, znači, privlači vas na način na koji vas inače ne privlače osobe. Bilo da su potencijalni partneri, bilo da je potencijalno prijateljstvo. Znači, ovdje je osoba ta nekako vrlo intrigantna vama. Znači, malo van, da kažem, nečeg uobičajenog za vas se dešava sa ovim punim mjesecom. I vi uviđate dobre strane toga. Baš dobre strane toga. Vrlo ste motivisani za akciju, za rad. Ako ste kojim slučajem tražili neki posao, priliku za zaradu, sad u ovom periodu ćete sasvim izvesno to pronaći. I to je nešto što će da vam baš prija, bit će ono kao, e baš sam ovo tražio, baš mi to treba. Odgovarat će vam izuzetno dobro po nekom ili po više osnova čak. Vaša energija se budi i biva aktivnija nego što je to bio slučaj do sada. Ovako. Gradite sebe, gradite svoja prijateljstva. Sada bukvalno stvarate zdrave, čvrste osnove za svoj dalji rast, napredak, razvoj. Bilo lični, bilo vašeg nekog poduhvata. Komunikacija je sada jako bitna i naglašena u periodu i bilo online, bilo uživo. No bilo kako bilo, spremni ste da pošaljete neku poruku, da se predstavite svetu, da saopštite nešto bitno nekoj vašoj okolini, bližoj ili dalje. Ključ sreće i uspeha je u vašim rukama. Imate veliki uspeh neki koji će vam se desiti bukvalno u narednim nedeljama. Spremni ste vi za to. Znate koje su vam slabosti, koje su vam vrline i koristite sve svoje sposobnosti na najbolji mogući način. I neka sreća vas prati uz sve to. Što se kaže, neki trud vam se isplatio, rad na sebi se neki isplatio. To neko bolje razumevanje sebe i života oko sebe se isplaćuje evo sad u ovom nekom periodu. Kreativnost vam je naglašena i dobre emocionalne konekcije također. Sljedeća porukica je ovdje da postoji mogućnost da zaradite nešto kroz neku vrstu kreativnog rada. Komunikacija, emocionalna, partnerstva jačaju, bivaju značajnija. Bilo da rešite da nastavite dalje sami, ako ste u nekim ono, zavrzlamama emocionalnim, pa ste rešili sad neko vrijeme, nećete se ono, baviti problemima drugih ljudi, nego čak i ako ste u partnerskim, čvrstim, stabilnim odnosima već, vi ste sad sebi fokus pažnje najveći i radite sad nešto što je za vas dobro. Znači, bez obzira koja je situacija vaša lična da jeste, sebe izgrađujete na najbolji mogući način.
ovako, imate jasne uvide sad u ovom periodu. Vrlo, vrlo jasne uvide. Imate čak priliku da promenite dosadašnji neki pogled na neku situaciju, okolnost, najviše čak i na same sebe. Znači sad sebe možete iznenaditi u dobrom smislu. Takođe, jako je dobar period za učenje raznih vrsta, za bavljenje raznim misterijama života. Znači za psihološki neki rad, za ono, kako bih rekao, čak i gledanje možda nekih krimi filmova, detektivskih i tako dalje, može u ovom periodu da vam prija, na primjer, ili nešto van ono uobičajenog dosadašnje svakodnevnice neke koja je bila takva kakva je bila. Sada imate neku ono duboku želju da vi promenite tu nešto ili se pojavljuje nešto što vam privlači pažnju, pa eto, sebe iznenađujete time i time sebe na neki način obogaćujete i rešavate se čak i nekih možda, ajde da ne kažem trauma, ali nekih onako možda malo težih stvari koje su tu negde tinjale. Pa evo, eto, možda ono što se kaže htjeli ne htjeli, došlo na red da se ne pozabavite, jer ovdje imam utisak da je više kao da ćete jednostavno shvatiti da su se neke stvari rešile same od sebe, da ste neke stvari prevazišli. Recimo, zato ono kao osoba koja ima recimo fobiju od, na primjer, pasa ili visine. I sad shvatite da više nemate taj problem, da se to nekako samo od sebe rešilo, da ste prevazišli nešto. Pogotovo ako ste već ulagali neki rad u to ranije, sada možete ono najzad dobiti taj neki dobar odgovor. Znači sad najzad ste uspjeli da prevazićete neku vašu ličnu prepreku ili nešto što ste možda smatrali da je mana u nekom smislu. Na drugom nivou ovo može biti recimo nešto što ovako može delovati čak površno, ali u suštini nije. Recimo ako su vam ono čitavog života govorili kako recimo kako ste suviše mršavi, kako trebate da se ugojite i tako dalje. Pa ste imali možda ono i neki kompleks, pa ste se trudili oblačiti na drugačiji način ovo. Ono, i sad shvatite da u stvari vama ništa ne fali, da ste sasvim zgodni i privlačni takvi kakvi ste. I da je to super. I okolina vaša dobro reaguje na to. Znači neke ste ono stvari tako sitnije, površnije, bitnije, neko jako bitne, neko eto, čak i te neke na izgled površne, ali opet bitne stvari prevazišao, znači osoba je prevazišla to sama od sebe što se kaže, pogotovo kao ako je već neki rad urađen, definitivno sada vidite rezultate tog vašeg rada unutrašnjeg. Sreća neka nova vam dolazi, znači neka nova sretna radosna vest će vas obradovati izuzetno i ovo nije samo nešto što je kao obradovat će vas pa nema nikakvog značaja, ovo ima i tekako neki značaj, ovo je nešto kao, sijeće vam nešto kao zlato, ta vest neka će biti toliko radosna, ogrejaće vam dušu i duže vremena ćete biti sretni zbog ovoga. Poslovno, kao što sam rekla, ovaj, možete sada da pronađete posao koji ste tražili. U ljubavi može da se dogodi neka vrsta obnove, znači neka potreba za većom intimom, za većim spajanjem, bliskosti u ovom periodu može da se pojavi i to ćete uspješno i uraditi. Znači vi se otvarate ka nekome koja je ili već postojeći partner, znači ovo je ili nova ljubav ili obnova neka u ljubavi, povećanje bliskosti, ali ono ne samo na jednom nivou, nego na više nivoa. Znači tu je bliskost i fizička i emocionalna i mentalna. Čak znači sve se onako poklopilo i možete da očekujete onako stvarno jedan dobar, interesantan period u ljubavi, u bliskim kontaktima sa drugim ljudima također, generalno. Tako da, eto, toliko od mene za ovu priliku. Hvala što ste odgledali video. Želim vam puno sreće i uspeha u svemu što je dobro.